Jesen prođe, ja se ne oženim. Šta ste navalili na mene na grobno mesto? I ovaj. Misliš ovaj bolji? Ti ovaj me je kako... Gledaj me koliko hoćeš. Ovako Milan Zdravković, meštanin sela Trbunje kod Blaca, brani grobno mesto na seoskom groblju. A evo i zašto. Samovoljno zauzeo na grobno mesto za 6 članova koje već ne postoje, a ima 3. Da ne bi se odvajao, znači da neko ne zauzme, da bude tu i supruga ta buduća koja će biti uz njega. Zdravković je na seoskom groblju uredio 4 grobna mesta. Uredio opsege i između staze za prolaz. Za roditelje, sebe i ženu. Tu nastaje problem, jer je Milan neoženjen, a uređena površina je za 7 grobnih mesta. Kako 7, koliko, a po 2 metra i 40 da ima tuda i tuda prolaz, da se prolazi pored grobnih mesta. Gde ima 7 mesta? Pa koliko, ne može jedan preko drugoga. Slučaj je stigao do građevinske i komunalne inspekcije u Blacu. Već 6 meseci ga opominju da poruši opsege i vrati parcelu u prvobitno stanje. Međutim, Zdravković ne pristaje jer svi meštani su zauzeli parcele prema svojim potrebama. A idi vidi gor koliko ima narod zagradio. A to se ne kupuje to mesto gor. Čitavu ušteđevinu Zdravković je uložio u uređenje grobnih mesta. Ja sam iz usta odvajao, sam platio onem Milanu da mi uradi gor. Samo njemu se zamera što je ogradio toliko grobnih mesta, a još se nije oženio. Milan bi morao da se oženi da bi sačuvao ograđena grobna mesta. Obećao je to čak i nadležnima, načelnici opštinske uprave u Blacu Milijani Đurković i inspektorima. Ja sam rekao Milijane, one Đurkovićke. Njeni su je drugom obećali. I imam planost da se ženim i trebao bi ove 2 dana, 3 da idemo. Gde da idete? Na pušenje. Ima prilika i Spalovićku. A gde ti spala prilika ako možemo da pitamo? Što da širujem po narodu? Dobro. Ne mogu, to je tajno. Milan je na mukama, ukoliko se ne oženi i sam ne poruši opsege, moraće da snosi troškove rušenja. To će ga koštati mnogo više nego što je uložio u ograđivanje ovih grobnih mesta, a sve zbog toga jer nije oženjen.